sreće na rođendanu. Mogu si se obrijeti. Jebote, pa to neka kanta. A sef je kupio, majke. Sef, a znao sam. Ljudi, odemo primi kameru da vam pokažem. Metalno bilo. Stavim ga na stol da ti objasnim. Sef! Bravo, Kiki, svakim čast. Ne, čak. Tu ga u kuću stavio. Dimenzija ti je u bedu. Ne, ne, se koliko para ima, znaš. Bravo. Dimenzija ti je u bananu. Bude mijenja za večernog čaja. Gospođo Alfred. Krešo si te huži. Čekaj, moram onda mi poslije već da mi ruka drhti. Niči mi zazva. Da. Ne znam, sad prošlo je to. Klinac mali, ne znam uopće koji mu je neke odgovori. U stilu ne znam kao. Znaš, neki je bilo on i tata, to klinci su pričali, mali mi onda odgovorio kao ti imaš ili tako nešto. Propadali su Prazanje. Klikni sad, ne, moraš ponovno. Sigurno sve. Moram sjest, a? Jedan. Ništa, možete onda zove Kikija. Zakaj, a? I bija sve, sad otvoriš. Radi. Dobio se BCD, a? To je isti onaj. Ne, nova kompilacija, 2 sata sam je radio. 2 sata ga je radio, nemoj reći da je isti, molim te. Je li ovo neka kada se radi? Mora, pogledaj dobro. Treba pokloniti. 4 eura ti dao da se nađi. 400 eura. On stalno kuka da nema novaca, peče njemu sef. Ovo ti je opusto da posto pomeni šifru. Ma nije snimil žig, daj mu pokaži vodeni žig. Čorak da je je. skroz jebate. Vodeni žig, pogledaj. Na žigu. Daj. Koga koja banka izdaje, ništa nisi vidio. Pogledaj banku. Da vidiš. Kiki, stvarno si genijalan. Pazi, pa to me jučer drmo cijeli dan jevo. Da vidim. Ja na žigu jevote. A di se to radi? Šta je to? 400 eura sa šokijom sliku. Jako dobro. Bankov šok. Ona je Luka i Borna. Bokček, pa nemo Mišel ko Bokče vježba, ne? Da, sa 5000 eura je. Ne hiljade maraka, ovo je euro. Ostvarenje u nasladu. Evo nisi u kadru više. Čekaj, Žužu slušam. Žuža zna na pamet cijelu stvar. Zvao me Vanja, jel? I mama ima Svi su ušli na adminu. Ne, svi su ga, mama Ne znam jesi ti bio. Kad je Kizo imao onaj autobus, onaj